Da biste dodali bilo koji resurs ili bilo koju aktivnost, potrebno je da uključite uređivanje. To je najjednostavnije preko dugbeta u gornjem desnom uglu kursa. U svakoj sekciji dobit ćete odgovarajući link dodaj aktivnosti ili resursa. Sada ćemo dodati test. Izaberemo test, kliknemo na dodaj. Obavezno je uneti ime testa. Možemo dodati i opis koji će se prikazati polaznicima koji rešavaju test. Postoji niz drugih opcija koje takođe možemo podesiti, na primer otkad do kad je test dostupan i u tom periodu će učenici moći da ga rešavaju. Ovde ću staviti od 2. do 3. decembra. Takođe, možemo podesiti i karakteristike pitanja, gde možemo definisati da se u okviru pitanja opcije mešaju, tako da, na primer, A, B, C, D ne budu uvek isti odgovori. Ukoliko želimo, možemo postaviti lozinku za test. U tom slučaju, pre rešavanja testa, neophodno je studentima saopštiti tu lozinku. Sačuvat ćemo i prikazati test. test još uvek nema pitanja. Potrebno je da već imamo gotova pitanja u odgovarajućoj banci pitanja, a možemo i sada da dodamo određeno pitanje. Idemo na uredi test. Pošto ovde imamo određena pitanja, ovde desno se nalaze kategorije iz banke pitanja, izabraću nekoliko pitanja koje mi odgovaraju, čekirati ih i kliknuti na Dodaj u test. Pitanja se pojavljuju u levom delu. Ovde možemo definisati koliko ukupno preračunato pojena donosi ovaj test. Ovde ukupno pitanja donose 6 pojena, ali mi možemo zahtevati da test to preračuna na 10 pojena, recimo 10 bodova predmeta. Sačuvat ćemo klikom na dugme sačuvaj. Test je spreman. On se pojavio na stranici predmeta, a možemo pregledati čitav test ili pojedinačna pitanja klikom na odgovarajuće ikonice. Ukoliko želimo da pregledamo test, odavde možemo otići u meni administracija i ići na pregled. Potrebna me je lozinka i pregled je spreman. U ovom slučaju, pitanja su raspoređena tako da svako pitanje bude na posebnoj strani. Možemo u podešavanjima testa podesiti i da sva pitanja budu na jednoj strani. Ukoliko se vratimo na osnovnu stranu kursa, klikom na odgovarajući link u navigaciji, možemo pogledati svoj test i naravno možemo ga urediti, promeniti pitanje i tako dalje. Jednom, kada su studenti počeli da rešavaju test, pitanja se ne mogu menjati ili dodavati. Potrebno je napraviti novi test ili izbrisati pokušaj.